Boro, pozdrav tebi i dežurnoj ekipi televizije i Pirot i naravno našim gledalcima. Ti si već u najavi rekao, dakle danas govorimo o Erasmus projektu Europske unije. Sa nama je Vesna Pavlović, profesorka ekonomske škole. Imaćemo još dva sagovornika, dva učenika ove škole koji su bili, mi smo u petak izveštavali iz Mlekarske škole, oni su također bili u Gabrovu kao i predstavnici ekonomske škole. Profesorka Pavlović, dobro jutro. Dobro jutro. Da podsjetimo gledalce o čemu je reč, o kakvom projektu je reč. Završen je drugi deo projekta, odnosno mobilnost učenika u Gabrovu, koji se zasnovao na praktičnom delu rada gde su naši učenici smer ugostiteljski i kulinarski tehničar radili u ugostiteljskim objektima u Gabrovu u Bugarskoj. To je stručna praksa, ili tako? Tako je, to je stručna praksa po projektu Evropski standardi u učenju zasnovanim na radu, gde su naši učenici u njihovim ugostiteljskim objektima širili svoje znanje o svojim profesijama. Koliko je bitno ovo za vašu školu, za vaše učenike, ta saradnja sa školama iz Europske unije? Za nas je ovo veoma važna stvar koja nam se desila, jer sami učenici su pokazali vrlo veliko interesovanje, motivaciju i pokazali su odlične rezultate na konkretnim radnim mestima, na mestima konobara i kuvara. Oni su tamo radili u lokalima, je li tako? Oni su radili u njihovim prestižnim lokalima, restoranima, restoran Rest, restoran Tempo i restoran Gabara. Svi su bili različiti po svojim ugostiteljskim ponudama i fenomenalno su se snašli, postigli su odlične rezultate, tako da i sam odjek personala, vlasnika i celokupnog grada je bio prezadovoljan našim učenicima. Čak su oni dobili i ponude za posao nakon završetka škole. Što je zaista lepo. Kako je došlo do saradnje, odnosno da ekonomska škola bude uključena u ovaj projekat? Tako što smo ostvarili saradnju sa ugostiteljskom školom iz Gabrova, Penčo Semov, i njihovim direktorom Radosavom Stojanovim, koji je imao iskustva u stvaranju ovakvih projekata sa zemljama koja nisu članice Evropske unije. Na ovaj način oni su nam pružili veoma veliku saradnju, dobru organizaciju, jer ovaj projekat je bio veoma zahtevan, gde su učenici morali da rade na stvarnim radnim mestima, da pokažu svoju profesionalnost, znanje, kao i da se uklope u potpuno novu radnu sredinu, da pređu jezičku barijeru, jer je ovaj smer veoma zahtevan zato što ne samo što su učenici morali da se nađu u novoj radnoj sredini u inostranoj zemlji, već su morali i da nauče jezik da bi kontaktirali sa klijentima, odnosno gostima restorana. I samo još nešto, rekli ste, znači nudili su im posao, pa vas ja pitam, kakva je budućnost vaših učenika kad završe ova zanimanja? Da li lakše dolaze do posla? Ja sam veoma srećna da vam kažem da su učenici ekonomske škole na veoma visokom nivou što se tiče stručnosti, tako da su i sami naši partneri dali njima visoke ocene, jer smo morali da prođemo i test stručnosti koji su oni nakon dve nedelje rade u njihovim objektima, i ja smatram da je naša škola na dobrom putu kako bismo postigli mnogo bolje rezultate u ugostiteljskom smeru. Hvala profesor, sad ćemo čuti dvoje učenika vaše škole, Milica Nikolov, drugi razred, ugostiteljski tehničar. Milica, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. Kako je bilo iskustvo u Gabru? Jako zanimljivo i mnogo, dosta kroz praktični rad u restoranu. Ja sam radila u restoranu Pizzeria Tempo, sam dosta novih iskustva stekla. Znači, na neki način ste bili kao na radnom mestu, je li tako? Da, mi smo radili tamo 6 sati bez prestanka, na bugarskom jeziku smo kontaktirali sa klijentima i tamo dosta nam je to pomoglo, mislim, meni barem u savršavanju, pošto smo radili po evropskim standardima. Kaže profesorka, nudili su vam čak i posao kad završite školu. Da, rekli su da smo jako lepo edukovani i da radimo kao pravi profesionalci, zahvalili su se našoj školi i ponudili su nam posao i za leto i posle završetka škole.
Ti si učenica drugog razreda, pre tom su još dve godine školovanja, šta posle? Ja planiram da idem na fakultet za hotelijerstvo, a ovaj projekat mi je baš omogućio, imam sad sertifikat za rad po evropskim standardima, tako da će to lakše da mi omogući upis na fakultet. Hvala Milice, sad ćemo čuti tvog kolegu Nemanju Tošića, učenika trećeg razreda, on je smer kulinarski tehničar. Nemanju, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. A tvoje iskustvo iz Gabrova? Pa bilo je veoma interesantno, sa puno lepim uspomenama, jednostavno sve je bilo kako treba. Radili ste konkretno tamo, da kažemo, pravi posao, je li tako? Da, da. Ja sam radio u etno restoranu Gabara u Gabrovu kao kuvar. Ajde, mala paralela, etno restorani u Bugarskoj i u Srbiji. Pa ima dosta razlika, tamo je na nekim većim standardima pošto je Evropska unija i baš je ono drugačije to drugačije, postavljeno. Da. E sad, to je na neki način i to dualno obrazovanje o kome se priča, znači konkretno spajanje teorije i prakse, tako? Da. Jesu klijenti u Bugarskoj bili zadovoljni vašim radom? Jesu, veoma su bili zadovoljni. Čak što je rekla profesorka i što je rekla moja drugarica Milica, ponudili su nam i posao tamo preko leta i preko, kad završimo školovanje. Hoćeš li ići preko leta na raspust? Pa ja sam za, ali ne verujem da ću da postignem. Šta posle završetka ovog školovanja u ekonomskoj školi? Pa ja kao planiram da studiram gastronomiju, da nastavim sa kuvarstvom, sa tom... Dobro, tom strukom, da. Hvala ti lepo. Hvala. Želimo ti puno uspeha i da bude posla ne samo znači, ovde u Srbiji, nego evo, nude naš čak posla i u Bugarskoj, je li tako? Hvala. Eto, Boro, čuli smo zaista lepe vesti iz ekonomske škole, a ovaj projekat Erasmus Plus je na neki način uključio i našu školu, odnosno naše dve škole iz Pirota. Danas smo govorili o ekonomskoj školi, imali smo troje sagovornika, zaista lepe iskustva i ovo će, koliko smo znači shvatili, biti nastavak. A što je najvažnije, to je to što stalno pričamo o obrazovanju, o dualnom obrazovanju, bitno je školovati se za zanimanja koja sutra imaju lakši put do zaposlenja. Eto, toliko ovog jutra iz ekonomske škole.